Čistoća grada je i odraz kulture njegovih stanovnika. Uprkos tome što mnogi savesno odlažu smeće, dosta je i onih koji ne mare za našu životnu sredinu. Takvom bahatom i neodgovornom ponašanju svedočila je i naša sugrađanka Nadežda Novostiljcev. Sedela sam na terasi i dođe gospodin sa autom, gepek otvori i džačić baci tu. Evo, svašta se baca. Pogledajte kako je. To je đubrište napravljeno. Znači, ne možemo da krivimo komunalno, da ne čisti, nego građani. Sami građani. Koliko je često i koliko često vidite da neko baci tu otpad? Pa dobro, ja nisam tu uvek, ali slučajno sam bila na terasi, sedela i videla sam letos kad je došao gospodin sa autom i izbacio tu i bacio džačić. Šta nam preostaje? Da apelujemo samo na građani? Pa da. Tako mačiće, kučiće, svašta ovde ostave. To je užas. Ima li ovde u zgradama dovoljno kontejnera? Gde su? Ima dole kod pijaca. Mm-hmm. Koliko ima velikih kontejnera? Ima velike kontejnera. Znači ima ipak mesta gde se baci? Ima gde se baci, da. I oni se redovno prazne? Da. Da, koliko sam ja videla, da. Mm-hmm. Mislim, ja nisam ovde uvek, da, ali sad sam ostala 3 mjeseca, 4. Šta kažu iz komšiluka vašeg? Pa isto to pričaju. Stanari isto? Isto tako pričaju, da je đubre da više ne zna se. Evo i kamenje i ovo šta renoviraju, bacaju tu. Mislim, to je užas. Zašto ovo nešto ne sredi se, da ne sme tu, a se baca? To je užas. Nekad nije ni dovoljno ni napisati da ne sme da se baca, izgleda. Ali valjda svaki razuman čovek bi trebao da zna da se ovde ne baca. Da. Mislim, ovo je užas. Ja ne živim ovde, dođem tu po par meseci, vratim se, ali to je užas.